Ναι, ναι, ναι. Членов делегации Республики Сербии, а особенно наших друзей, который до прошлого года был само без... Экселенцио, министре, 40 гектаров. Значи, 6 лет тому назад, заканчиваем следующего года инвестиционному договору, который подписан, и где мы... ...между Державного Совета могут да... ...зимиском, который ради одна сербская компания. Veliki broj naših kompanija ima izvozne potencijale. Mi smo samo sa Belorusijom u bilateralnoj razmeni 57 kompanija iz Srbije koje se bave različitim proizvodima vezano za mesnu i prehrambenu industriju imaju sertifikate. Samo dve kompanije iz Belorusije imaju to, dakle, odobrene objekte za izvoz ka Srbiji. Naši potencijali svakako jesu otvorena tržišta koje imamo, mogućnosti korišćenja slobodno carinske preferencijala koje imamo, odnosno sporazuma koji postoji između naših zemalja. Međutim, sve to očigledno još uvek nije dovoljno kako bismo na ozbiljan način povećali. Ako uzmemo da je tržište koje inače mi imamo na raspolaganju od preko gotovo milijardu ljudi, na koje možemo da izvezemo bez carina, a koristimo to u stotinama miliona evra, onda je jasno koliko potencijal je moguće. Ali to prosto stvari ne mogu preko noći. Morate da osnažite kompanije, morate da im omogućite finansiranje, morate da omogućite i stabilne makroekonomske uslove. Ovo što se desilo pre godinu i po dana i problem koji je pratio celu prošlu godinu u Rusiji je uzdrmao ceo ovaj region, dakle i Belorusija je naslonjena na rusku ekonomiju u znatnoj meri i pad rublje i svi događaji vezano za Ukrajinu su kako su uticali na nas i za smanjenu izvozni potencijal, odnosno nezainteresovanost privrednika iz Srbije da izveze za Rusiju, to se slično desilo i u ovom delu. A ta nezainteresovanost nije zbog toga što nemamo konkurentne proizvode i nemamo robu koju možemo da izvezemo, nego ljudi jednostavno nisu zbog pada rublje mogli sa cenom da, dakle, bio je svaki izvoz ka Rusiji, odnosno carinskoj zajednici je bio praćen minusima. U tom smislu očekujemo kako se bude jačala, kako bude jačala rublja, kako se bude rusko tržište vraćalo u neku normalu, tako će i naša funkcija da bude veća. Ono što je važno napomenuti da je u prošloj godini, bez obzira na pad od oko 30% ukupnog izvoza ka zajednici Evroazijskoj uniji, poljoprivredni proizvodi su beležili rast. I to je dobro, jer sve veći broj naših kompanija koje dobijaju sertifikate, koje imaju mogućnost izvoza, sve veći broj artikala koji mogu da se izvezu. Mi smo tražili sada i za cigareta, za šećer, za alkohol, dakle produženje tog proširenja spiska za izvoz. Nemamo saglasnost za sve te artikle u smislu dogovora svih članica Evroazijske unije. Je sad od 1. januara je tu i Kazahstan i Kirgistan zajedno u
u tom paketu, tako da ćemo razmotriti sve druge elemente koje su vezane čak i za izvoz Fijata sada na sastancima koje budemo imali u narednim danima, i od ukupnih razgovora će zavisiti, jer stav svi članica Evroazijske unije da svi zajedno konsenzusom moraju da donesu odluku oko uvoza najvažnijih proizvoda, odnosno oko korišćenja slobodne zone trgovine. Velika delegacija od preko 130 privrednika i članova državne delegacije danas se nalazi u Minsku kako bismo u narednim danima obezbedili što bolju ekonomsku saradnju između dve zemlje. Nažalost, naša saradnja nije tako velika u ekonomiji onako kakva je u političkim i u drugim odnosima, prijateljskim pre svega između Belorusije i Srbije, i sa skromnom razmenom od nekih 103 miliona dolara u prethodnoj godini, koja je inače pala sa nekih 145 miliona dolara u 2014. godini. Dakle, naš zadatak je prvo da vratimo na taj nivo od pre dve godine, a zatim da idemo dalje. Predsednici Lukašenko i Nikolić su pre dve godine napravili dogovor da ta razmena ide na oko 500 miliona dolara. Međutim, očigledno potencijali naših privreda nisu toliko razvijeni da bismo to mogli u kratkom periodu, i zato je veoma važno da ovakvim sastancima, bilateralnim susretima te aktivnosti pojačamo. Ono što je veoma značajno i jedna od najvažnijih stvari da je ovo najveća delegacija koja do sada se susrela, bez obzira da li se radi o Minsku ili o Beogradu, da ćemo imati veliki broj razgovora koji su već zakazani u narednom periodu, dakle pored onih plenarnih zvaničnih sastanaka. Takođe, veliki broj različitih delatnosti uključeno ovde, dakle od građevine, od farmaceutske industrije, od hemijske industrije, od prerađivačke industrije u poljoprivredi i tako dalje, što je veoma značajno u potencijalima koji mogu tek da se razvijaju u narednom periodu. Posebna pažnja će biti posvećena ne samo robnoj razmjeni, dakle privatnog sektora o kome smo do sada najčešće vodili račune i razgovarali, nego mogućnostima da u zajedničkoj saradnji kompanije Belorusije i srpske kompanije izađu na tender, odnosno na javne pozive za nabavku, za državne nabavke koje se organizuju u okviru zajednice Evroazijske unije, dakle zemlje koje sačinjavaju Evroazijsku uniju, godišnje oko 300 milijardi dolara imaju državnih nabavki. Dakle, to je veliki potencijal u kome možemo da učestvujemo zajednički, ukoliko imamo dobru cenu, konkurentne proizvode i u svakom slučaju kvalitet na nivou koji se zahteva u realizaciji takvih projekata.